kako plan ide? Plan ide savršeno. Sve je super, ja sam sa Ines postala najbolja prijateljica. Ma, bo, pusti to, boli i mene briga što si ti postala. Kako je s onim pri raspadu? Pa nisu još pri raspadu, ali to je tu negdje. Znači, trebalo bi brzo biti tako da Ines otiđe od Marka. Uvijek meže bolje. Meže. A šta je sa Ivanom? A šuti, Ivan me namaj, zaprosio me. Da vidim prsti. Evo ih. Nije jedan. Super. Pa ja, kupila sam čuhu, ima se meše se vala dragom Bogu. A, pa kako se zove? A Jozef. A nego kupila sam ti njega davno, ali bio ti ja u Njemačkoj onaj. Liječio se, a ima tamo roditelje, pa bilo bi red da se posjeti. Aha, u Njemačkoj znači. Da. A Marica, gdje je ona? Marica ti kuha kolače. A Ivan, kada on planira doći na večeru? A vidiš, boga ti draga, nisam ga pitala. Nisi ga pitala? Pa zašto nisi mora doći što prije? Da se upoznam s njim. Ne znam, to je vaše. Ne znam, može biti da će večeras doći i može biti da će... A bože, boga ti draga, tamo ruku izvadila. Aj letaj ti mala. Malim, Malim! Ko je to? Ja? Što malo pričaš ti? A bože, boga ti draga. Bože, boja. Evo tu je sa mnom, sad ćemo vidjeti. Aj, Čipe, dođi mi brže. Ajde, Marica pravi kolač. Ajde. Si sva svoja? Jesi ti sva svoja, boga ti draga, jesi ti normalna? Što sam radila? Isko jesi ti bolnice došla? Ne znam da su vrata tu bila. Isko jesi bolnice ti došla? Pa, jesi ti normalna? Ti, ovo ti je zadnji put. Zadnji put, bože, boga ti draga, jesi ti normalna. Pa Ines, čuvaj se ti kad Čipe dođe, ubit će boga. Zna li on ništa? Zna, jebat će ti tavi držak, je rekao. Pa. Kad te ufati, raštepušat će ti, ovako si raštepušana. Slušaj me, i ti i ono dele će te letit, još jednom li se ponovi? Samo li se još jednom ponovi? Pa neće se više ponoviti, ne sliša. Znaš ti zašto sam ti ja oprostila? Znaš? Zato što su se razveli. Maš, biži! Ludo jedna! Sljedeći put ćemo uključiti šta? Mozane! Ludo jedna, mozane! I ovo nek ti je zadnji put. Jel jasno? Mežeš ti šta god to ćeš, ali ovo ne mežeš. Pa ne meže ba. Ali sve je dobro ispalo. Ma šta je ispalo? Ispala si ti. Pa što ja? Šta je očito kad se nađala pala si na glavu, nisi izašla. Ako te ruka mi nateče jedna ti sam moram večera za Ivana biti lipa. Pa bit ćeš ti si lijepa uvijek. Bože, vere ti draga, šta ti ideš u društvo? Ja sada idem. Ma di ćeš? Pa idem. Ideš, di. Pa idem. Podvi ćeš ako te matim. Pa moram, idu do Marici. Do Marici, jel? Ja. Ja ću stavije držak još jednom. Jednom dogodil se ovo. Ajde. Dobro. Ust. Mako ti ovo.